ubedljivo najbolja top 10 lista Niš parfema za leto 2024. godine. Idemo! Veliki pozdrav parfemičari moji, dobrodošli u novi video posle eto skoro dve nedelje. Da vam se izvinim zato što zašto me nema. Nema me jer me smlatilo nešto ono kao ne znam, vetar šljivo, ono ne neka virusčina, ne ono gore bilo od korone, nekad ne znam, strašno. I dalje mi je čak malo promenjen glas. Sveća miris mi je tu. Zato me nije bilo i onda nisam teo da snijem ništa bukvalno, ni kratak format, niti dug. Užas neki virus, tako da bilo ne ponovilo se, ali to je prošlo, tako da vam danas predstavljam, pored onog dizajnerskog dela što se tiče parfema za leto, i predstavljam top 10 listu, mogu da tvrdim jednu od najboljih lista ikad, Niš parfema, umetničkih parfema za leto 2024. godine. Tako da ljudi, ostavite like, subscribe, zapratite me svuda, Instagram, TikTok, Facebook grupa i možemo da krenemo na parfeme. Lista je toliko brutalna da ja nisam znao koje mesto da stavim, ali sam se ipak odlučio da ih rangiram od 10. ka prvo mesto. Na 10. mesto stavljam parfem od kuće Eight & Bob i parfum se zove The Original. Zašto 10. mesto? Zato što je parfum je meni fantastičan, ali mi nije toliko urban i modern, ali parfum koji stvarno zaslužuje da bude na nekoj top 10 listi letnjih parfema, po mene onako skladnih, otmenih i više za uveče. Znači onako dođe malo onako i svež i blago dodir tog nekog puderastog dela ima. Taj neki pravac, ali ovako svež, blago puderast, sveden parfem, znači gospodski parfem, nije od onih ultramodernih sada da tu pršti nešto. Traje nekih 6 sati, fino aura, fina projekcija, znači sve ono svemu skroz korektan i ok parfem. Izdvaja se, znači ima taj Niš dodir u ovoj priči, zato ga stavljam na 10. mesto. Verujte mi da je ovo 10. isto lepo kotirano mesto. Zašto? Zato što ima Niš prava, ima to nešto, nije ono kao Niš kategorija, a u stvari je baš dizajnerska priča. Tako da ono, ovo je po meni full priča, fino traje, fino radi, mirisat ćete drugačije, 100%. Malo se izdvoji iz mase, nosi Eight & Bob The Original. Na 9. mjesto stavljam parfum od kuće Creed i parfum se zove Virgin Island Water. Da, 9. mjesto za Creed, zašto? Zato što je skup ko đavo i po grupama ovo košta preko 20.000 za 100 ml. Dobijete običnu kartonsku kutiju i dobijete parfum koji traje par sati. Ovdje vadi apsolutno celu ovu priču, fantastičan blend i kvalitet nota. Da, kokos, citrusi, Simone Andreoli, Malibu Parting the Bay traje puta 10 u odnosu na ovaj parfum stvarno traje 2-3 sata i jedva se nešto osjeća. Ali će biti na listi zbog svog nekog kvaliteta i prošle godine sam ga stavio na listu, ali Milena tada to rangirala, ja sam nju to tada prepustio, ovog puta radim sam. Ovdje ide 9. mjesto, kokos, citrusi, ultramodern, ultra popularno danas, ovo je nastalo odavno, znači pre skoro 10 godina, ali abnormalno slabih performansi, užasno traje, užasno radi, ali sam tip mirisa i tih bar da 2-3 sata ste magija što se tiče ovog parfema. E sad, ja imam tu sreću da imam malo stari bač, pa konkretno ovo traje i ole nešto duže, nekih 5-6 sati, ali više od toga jednostavno za ovaj tip mirisa ne možete dobiti niti izvući. Ko voli taj fazon limun, limeta, kokos, da nije disumano fazon i to, Creed Virgin Island Water, 9. mjesto. A sad jedan od onih parfema koji bi mnogi nosili na proleći na jesen, ali jednostavno volim da ga nosim. Leti! Parfem od kuće Jovoy, Remember Me. Ovdje zvanično nema smokvu, kao što mi je rekao jedan drugar, ali toliko imate taj neki fazon smokva, list smokve nekog zelenila, imate mlijeka u bazi, krajnje ludački parfem, ultra seksi, ultra zavodnički, odlično radi, odlično traje. Skoro sam ga nosio kada sam išao se vidim s nekim drugarima i sad tu je njegov, od njenog drugara krenula devojka, rekla je šta ti to kida me, znači ono, bilo je full. Inače, kupili su moj parfem tada, a ja sam nosio ovaj parfem i prokomentarili su čak i ovaj parfem u smislu da je fantastičan, jer je malo drugačiji, ali ponavljam da ima malo tu napornu stranu i toplo vam preporučujem da ga nosite isključivo noću, znači neke šetnje, znači kad malo padne temperatura, parfem koji fantastično radi i koji skuplja komplimente i koji je jednostavno onako originalan i odličan, jednostavno dobar parfem. Da ne dužim, od svakom parfemu po 5 minuta bit ću što kraći kako lista ide ka broju 1, tako da 8. mjesto Jovoy, Remember Me. A sada na 7. mjesto stavljam parfum od kuće Stefan Amber Lucaj, parfum se zove God of Fire. Zašto stavljam bukvalno najbolji parfum za leto i najveći sek za leto na 7. mjesto? Zato što ovaj parfum ne postoji nigde u Srbiji ni na Balkanu, nažalost postoji snake edicije, to je snake edicije jedino možete naći na noli.rs, pogledajte tamo što svi imaju, ali God of Fire nema nigde, znači nema ga ni Matt, ni Belodore, nema niko. Ja sam kupio preko, bio oko 220 evra, tako nešto. Pravac,
Erba pura, kirke, taj voćkasti zavodnički moment, ali naravno puta 500 liga iznad tog tipa mirisa, parfem koji traje duplo duže od svih tih parfema, pogotovo da, kirke i ne baš, ali ono je sintetika koja, tako da, ovde je kvalitet, imate znači to mango, imate tu emisiju mleka, imate citrus, imate stvarno seksoću u jednoj boci parfema od 50 ml. Da li mnogo 225 evra za 50 ml? Po meni za ovakvu priču ne. Znači ovo je, znači da piše Rođa bilo bi 700 evra i prodalo bi se tako. Ultra, ultra jak, zavodnički, modern parfem koji skuplja komplimente, koji traje preko 10 sati, koji kida, koji je stvarno fantastično zblendan, ne osjeća se ta sintetika, naravno, mnogo, mnogo lep blend i priča, sedmo mesto samo zato što ga nema nigde, imali smo par nas da ga dekantujemo, više ne postoji da se nađe, a osim ako ne ispadne ponovo, ostalo imamo za dekantovanje, što ja, što još x ljudi, imate dekanto profil, link u opisu profila, pa tamo istražite, probajte makar ove parfeme, ali samo zato što ga nema više ni za dekantovanje i nema ga generalno u Srbiji, jedan od najboljih letnjih parfema. Stefan Amberluka, God of Fire. Sada šesto mesto ide parfem koji ja jedini imam u Srbiji, koji je fantastičan, koji malo me podseća čak na 8 & Bob u pitanju parfem od brenda Tomović i parfem se zove Demigod. Parfem koji, još jednom da ponovim, sam došao u posjet samo zbog drage Merime iz grupe Parfemologija, znači Parfemologija, učlanite se tamo, uskoro je 10.000 ljudi će biti uskoro tamo, ako već niste učlanite se, mislim da se pravi neki giveaway. Veliki pozdrav za Merimu i što mi je omogućila da posjedem ovaj parfem. Ovo je znači taj fazon, znači 8 & Bob, the original parfema i samo kao kad ste izašli iz satuširanja, vruća voda, ono, ona para, neki, onaj, kad se oznojite nakon tuširanja, ali ono, sve je neka egzotika oko vas, je tako, taj neki miks nota se ovde osjeća, parfum koji je jako zavodnička priča, jako je dopadljiv, nije nešto prejak sada kida ono oči iz glave, isto treba neki 6-7 sati, skuplje komplimente, originalan je, znači ima svoju neku priču i parfum koji, eto, jedino ja dekantujem u Srbiji, je ne može da se nađe, ali uskoro stiže, mislim, baš u Bosnu i tamo trenutno može da se poruči, imate neke promo kodove i svašta nešto, tako da posjedete i sajt Tomovića i Parfemologiju, javite se Merimi, objasnit će vam sve to, imaju više parfema naravno od ovog u svom asortimanu, ovaj brend, šesto mesto Tomovići, Demigod. Ušli smo u finalnih pet i peto mesto stavljam parfem od kuće Acqua di Portofino i parfem se zove Monterosso i ovaj parfem mi se ultra sviđa za leto, ali ga nema nigde još uvijek u Srbiji, jedino ja imam možda još par ljudi ovaj parfem, ili uopšte novu liniju, ovo je nova linija, stara više ne postoji, mislim će ovo biti cena 150-170 evra sada za novu turu, znate da su prebili ultra jeftini, ali su promijenili i boce, custom made je, sve se pravi za njih i novi čepovi, sve tu nešto novo, starih mirisa nema, možda su zadržali samo jedan, ovo je neki miks fara i sejla, sa više dodatkom i dodirom morskog dijela, vodenog u odnosu na farom. Tako da ono, osvježavajuć, lep parfem, citrusno, vodeni, morski, plavi parfem. Znači ono, standardno letnji parfem. Ako bih ja pravio letnji parfem, nešto novu foru bi išlo naravno u nekom našem smeru. Ja i Nikola bi to izveli, ali eto, to je taj fazon. Lep, prijatan, dopaljiv, skupo komplemente, idealan za leto, za vrućinčine, kao i Demigod. Tako da ono, ukoliko želite taj neki fazon, a eto, preko ste negdje ili želite probati dekant, probajte, uzmite ovaj parfem, stvarno vredi. Uopšte mi ne smeta što sada duplo skuplje ono što su bili, jer je parfem stvarno odlično odrađen, kao i cijela linija tih svojih novih parfema koje uskoro Acqua di Portofino izbacuje. Mislim, izbacuje već, pričaju mi, rekao mi je vlasnik brenda da bi trebalo da dođe u Srbiju ponovo ove godine, ali eto, dok se to ne desi, eto, imate makar preporuku da čujete prve neke utiske, iako znate da sam radio klipove za ove parfeme. Peto mesto, Acqua di Portofino Mare Mosso. Ako stvarno voliš čaj i smokvu u parfemu, onda je četvrto mesto za tebe, a to je parfem od kuće Nikolaj, parfem se zove Fikti. Odotrolet koncentracije, znači baš prži fino oko sebe i ovo je jedan od stvarno najseksi parfema što se tiče ovih kompozicija i ovih nota. Znači imate stvarno čaj i smokvu, zblendanu i kao isceđen sok, nesti fazon, prelep, prelep parfem. Devojke ga vole, kidaju na njega, idealan i za vrućine i za večernje šetnje, da li pored reke, bazena, za grad, za clubbing, za šta god želite, leti,
podnosi vrućinu, odlično gura, ne drži sada ceo dan, ali drži nekih dobrih 6 sati, odlično radi. Jedan od onih parfema koji mi je donao stvarno najviše komplimenata što se tiče ono kada sam izlazio, što se tiče i kafane ili diskoteke ili napolju negde na otvoreno ili uopšte što se tiče šetnje, odličan, odličan parfem. Prelepo, prelepo odrađen, tako da izađemo iz okvira već poznatih parfema od ovog brenda, verujte mi, parfem koji vredi pažnje i vredi svaku paru, tako koliko želiš smokvu i zeleni čaj u blendu i da mirišeš ultra voćno i sveže, onda je za tebe Nikolaj Fikti. Koliko voliš vanilu u parfemu, a da to nije Tom Ford Vanilla Sex, a želiš da losiš leti tu notu, baš tu notu, Lactimus Imperium. Treće mesto, možda ste vi već provalili kada sam rekao za vanilu. Ovo je jedna od najlepših svežih vanila u parfemu. Imate vanilu i s druge strane imate Creed Aventus i to se izmeša i dobijate ovaj parfem koji traje 5 puta više od Creed Aventusa, koji ima tu vanilu, koji onako daje mu taj dodir i ozbiljnost u isto vreme, iako je ovo ultra nosi svež zeleni parfem, citrusan, onako baš je voćan, blago sladak od tog voća i sa vanilom dobije taj twist i ozbiljnosti i te neke šmekerice i seksoće da kažem, a opet može da se nosi i danju i noću, gde vanila ovde ne guši, znači ne streljate ono bukvalno kao što to inače ta nota zna. Inače parfum koji ono može da se nađe, mislim, na Noliju, noli.rs, to je najpovoljnije, a ako nema tamo, znači u Duru se nalazi svakako Imperium. Ko voli vanilu, voli seks u boci, citrusno, dodir Aventusa sa vanilom, ne možete bolje što se tiče te kombinacije. Treće mesto, Lactimus Imperium. I ostalo su još dva parfema i samo zbog najjače svežine na svetu ovaj parfem je drugo mesto. U pitanju je parfum od kuće Jeroboam, parfum se zove Gozo. Pitate se zašto je ovo meni providna boca, ovo je limited edition lab boca, inače nema razlike osim pakovanja. Vi dobro znate da je Gozo ostrvo i onda su ovi deteli da u toj nekoj priči verovatno prenesu egzotiku tog ostrva u bocu parfema. Parfum koji je apsolutno isti onoj narandžaste boci i jedino se može naći u Duro parfumeri, parfum koji vredi svaku paru, miriše na sreću, na orgazam, na zadovoljstvo, na hype. Sladak da može da se nosi leti, a nije toliko sladak da opet ne može da guši, cvetan, baršunast, blago citrusan, mnogi kažu da je ovo tipičan unisex, čak i da više vuče na žensku stranu, ja ovo nosim noću i po ne znam kojim vrućinama. Uvijek sam dobio kompliment, uvijek sam dobio pozitivni komentar i nikad nisam dobio ovu fazonu, šta brate nosiš neki ženski parfem. Parfem kida, traje ceo dan, razvaljuje nozdrave, znači pravi knockdown i za nozdrave i za ljude oko tebe, a usto je fantastično dopadljiv, tako da ukoliko želiš sve to i da budeš žešće primećen, Jeroboam Gozo, ko želi dekante, malo je ostalo, ko želi pune boce, Duro parfumerija, nećete pogrešiti ako kupite ovaj parfum, verujte me. Drugo mesto, Jeroboam Gozo. Prvo mesto stavim parfum koji dolazi od kuće, Goldfield & Banks, i parfum se zove Pacific Rock Moss, koji u sebi ima jedan gram zlata. Naravno, ne stavljam ga zbog toga na prvo mesto, stavljam ga zato što je ovo jedan od najvodenijih, najplavih, plavljih parfema, najsvežih, tipično onako vodenih morskih plavih, koji baš odlično replicira svoj naziv Pacific Rock Moss. Znači imate stenu na koju udara morska voda pa se prži preko sunca i onda to neko isparenje, znači sa mahovinom, znači bukvalno taj vibe imate u parfemu. Da ovako svež parfem traje 8 sati, da projektuje kao besan preko 3 sata, da te svi osjećaju oko tebe, da je aura odlična, a da je zapravo toliko plav parfem. To mi se retko kada desilo i ovo je jedan od tih parfema. I zato ubedljivo prvo mesto, jer je najsvežiji, jer je pravi za leto, jer traje skoro ceo dan, jer radi fantastično, čak i nakon tuširanja se osjeća u krugu, znači tu je negde, uvek se osjeti fantastičan, fantastičan parfem, zbog svoje trajnosti i performansi i zbog za ovaj tip mirisa ubedljivo prvo mesto Goldfield & Banks Pacific Rock Moss. I to je bilo to za ovaj klip, pišite mi u komentarima vaše neke utiske, da li ste probali, da li imate, kako bi vaša bila top lista i tako dalje i tako bliže. Izvinite još jedno što mi nije bilo, znači najbolj sam baš, čujete i sada da sam onako baš malo da nisam baš sjajno. To je to što se tiče ove liste, nastavljam znači snimanje, uskoro ću ja da izbacim klip sa mojim parfemom, mojim furancezem, da vam bukvalno sve ispričam, tačno, taksativno. Ako smo već kod mog parfema,
Tu je, znači, haos, ostalo je još malo, znači otišlo je više od pola, na što sam vam beskreno zahvalan. Biću iskren, dobar deo je otišao za Bosnu, dobar deo je otišao za Evropu, za preko, ostalo se prodalo ovde, tako da ukoliko još neko želi da kupi ovu haosčinu, znači da zavlada haos, jer je stvarno prebrutalan parfem, najiskrenije vam kažem, mythologyparfum.rs, imate dole. Znači sajt, kliknete, birate opciju full prezentacije boce i imate travel isto ko želi, eto, makar da ga proba kao faktički dekant, a zapravo je original fabrički travel. Moći ćete sve to na sajtu da uradite. I ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Hvala vam još jednom, izvinite što me nema, trudit ću se od iduće nedelje da budem ono redovan i standardan. Bilo to za ovaj klip, ljubi vas vaš brat i vidim u sljedećem klipu. Ćao!